novo, pločice nove, tako da to je zaista jedno pravo uživanje sad kupati devojčice u tom kupatilu. E dobro, kažite mi sada šta vam se najviše sviđa, Milorade, u kući? Pa sad od ovoga svega teško je izdvojiti nešto što mi se najviše sviđa. Zaista sve je ekstra. Ko će da vam budu prvi gosti u kući? Pa prvi će gosti sigurno biti moje komšije. Jer su tu najbliži, pa će biti moje komšije i kumovi. Aha, znači dobro. On će biti prvi gosti. Pa će biti neke zabave? Pa sigurno da hoće. Sigurno hoćete da hoće. Zvati neke drugare da im pokažete vašu novu sobu? Mm? Da. Hoćete? Da. Znate šta? Ja imam za vas još nešto. Radna akcija ima puno prijatelja, jednog starog prijatelja, koji poklanja još jednu ni malo beznačajnu stvar. U pitanju je ček. Erste banka vam poklanja 500 evra u dinarskoj protivrednosti, naravno. Ukoliko smo mi nešto propustili da vam priuštimo, ovo je jedan od načina na koji, eto, možete vi vama i vašim devojčicama. Hvala, hvala Erste Bank, što kaže, jedan pozdrav za Erste Banku. Drago mi je da smo barem malo uspeli da olakšamo budućnost vama i vašim ovim lutkicama. Ja se zahvaljujem radnoj akciji, zaista što su me usrećili i mene i moju dečicu. Nema na čemu. I ove nedelje ekipa radne akcije potrudila se da pomogne još jednoj porodici. Vidimo se. Na tom putu nećemo stati i vidimo se već sledeće nedelje.